Ciao društvo. Ciao. Moja Vanja i ja idemo u Broken House. Šta ćemo Vanju u Broken House? Nemam pojma. Idemo u Broken House da vidimo šta ima. Ako ne znaš šta je Broken House, to mi je ono kao second hand. Da, ali tamo ne smeš nikad pupan. Lutke. Lutke ili špigel. I ogledala. Nikad ne smeš se kupiti, nikad ne znaš koji menš. Koji ljudi. Tu nešto unutra stavili. Što magija. Negative energije. Magija. Da. I zbog toga ja nikad ništa ne anlangam. Aha, ona ništa ne dira. Samo ono što normalno izgleda. Idemo da vidimo ovaj neki mali stolčić za štampač. Još uvek nemamo. A pošto je Vanja slobodna, Vanessa je u školi, mi sada idemo. Jel da? Da. Ajde, društvo, vidimo se unutra. Evo ga. Evo ga, Broki. Ljudi, ove pare što se ovo nešto proda odavde, to ide sve za siromašne. Tako da, ajmo. Unutra sam se smrzla. Wow. Ne psuj. Lutka. Evo lutka upravo. Ljudi, ovdje imate svega i svačega. Od igle do lokomotive, kako se kaže. Uopšte ne znam da smijem snimati ovdje. Pojma nemam. E, ne znam. Neka mala komodica mami treba, ako ima. Ovo ljudi sve za prodaju, sve. Da. Ne, Miki, ne, to belo ne treba. Ne. Ali ljudi, mogu vam reći, garant da ovi ljudi što za Srbiju, jel da? Ovaj, kao polovne stvari, oni ovdje dođu, pokupuju i onda vam još malo nabiju cenu i onda vam to prodaju. Tako da, ovaj, znači ono što za Srbiju stigne polovo nameštaj, to je odavde. Tako samo da znate. Evo. Pre smo izašli nego što smo ušli. Nismo ništa našli, nema baš ništa. Baš ništa, jel da Vanje? Sranje sve. A pošto nam je frižider prazan, ovako nam još nikad prazan nije bio, Vanja. Vanja je danas oribala komplet frižider. Pobacala sve. Sad idemo u kupovinu. Tako da... Šta bi ja bez moje Vanjice? Ma ništa. Sve mi pomaže, sve. Čisti, riba, sve. Nema. Aj, zdravo. Evo, prijatelji, došla sam s posla. Naradila sam se. Koliko toliko. Htjela sam još da vam kažem nešto. U novinama pre jedno par dana kod nas je bilo da od kraja marta nema više karantene,
nema lockdown. Oni koji su primili vakcine i oni koji nisu primili mogu da idu po restoranima, u bioskop, na klizanje. Znači, u tu grupu pripadam i ja. Tako da društvo moći ću... Tako da moći ću ponovo da uživam, ako nisu lagali. Znači, za maske ne znam. Za maske ne znam. Čekaj, Miki, da kaže mama. Za maske ne znam da li moramo još da nosimo ili ne, ali znam da od kraja marta gotovo je sve. Tako da, radujem se. Ne znam, hoću se sad moći naviknuti na onaj stari život. Sad sam se navikla na ovakav sa maskama i da ne smem vamo i da ne smem tamo. I sad na jedan put opet mogu da idem. Tako da će mi... Ne, kraj marta rekli su da nema više karantene, nema više lockdown, da možemo svuda da idemo kao i pre. Tako da, prijatelji, sad ću se morat navikavati na novi život. I moram da vam kažem, ja i moj muž baš nemamo sreće sa automobilima. Onaj Dacia Duster, ili kako se zove, znači, to je gotovo sa tim, nema ništa od toga, uzeli smo advokata, pojma nemam, pare garanta nećemo dobiti, advokat nam je rekao, jer ćemo više morati advokata platiti nego što ćemo dobiti nazad. Moj muž je onda uzeo auto od prijatelja, ali danas nije prošao onu kontrolu. Tako da fali jedan deo koji nije dobar, moraju naručiti da ga poprave. Tako da, kad bude gotov, snimat ću video o tom autu. Lep je. Velik je. Za mene je bitan gepek. Pisat ću sad čekaj da završim video. Meni je uvek bitan gepek. Znači, ja kad idem za Srbiju, to mora da bude krcato. I gepek mora da bude velik. Da što više stvari stane. Tako da, prijatelji, ovo je danas ovakav spontani video. Od ničega smo napravili, eto, bar malo nešto. Čujemo se... Čujemo se... Ne, sutra ne, ali mislim da se čujemo u subotu. Subotu. Jeste, mislim da se čujemo u subotu. Subotu. Da, u subotu se sigurno čujemo. Subotu. Jer imam nešto da objavim. Subotu. Tako da, prijatelji, gledajte nas i pratite nas u subotu, jer će Livija da nešto da objavi. I čekaj Miki, tako da, prijatelji, to je bilo to, pozdrav za sve moje prijatelji koji me znaju i koji me ne znaju, također i koje ja znam i koje ne znam. Pa se čujemo u subotu onda. Vanessa kaže čao. Ćao. Bye.